što je tipično za vas u ovoj godini jeste da ste imali i te, da kažem, nevolje, da ste morali da se dislocirate, da menjate, da opet ovaj proizvodnju organizujete na jednom mestu. Pa evo, kako se sad odvija proizvodnja, da li ima problema, da li ste zadovoljni? Zadovoljni smo, dobro ste rekli, bilo je stvarno teška godina za našu firmu, pre svega zbog toga što smo imali to preseljenje i to je ovaj, nešto što je zahteva i vremena i novca, investicije, jer smo došli da kažem, došli smo u situaciju da moramo da u manjem pogonu završimo dosta posla koje smo započeli i u pogonu iz kojeg smo se preselili. Ovaj, a opet je to posao koji zahteva posebnu opremu koja nije u tom trenutku ovde bila spremna i naravno podrazumevala da uđemo u ozbiljne investicije. Tako da u tom smislu je ovaj, napravila probleme što je jednostavno bilo potrebno da se jedan veliki korak napravi, ovaj, pre svega u tom nekom finansijskom smislu, da se prilagodimo toj situaciji. Ali evo, hvala Bogu, ovaj, uspeli smo da završimo poslove, uspeli smo da zadržimo 300 radnika, uspeli smo da te poslove odradimo. Ali da je bilo teško, jeste. Još uvek, što kaže, nismo izašli totalno na zelenu granu da bih mogao da budem zadovoljen i da kažem problema više nema. Posljedice još uvek postoje, nekako se to sve ovaj, najviše nekako u nekom finansijskom smislu ovaj, primećuje. Sporo, tako da kažem, plaćamo, uvek plate u zadnji čas isplaćujemo, nekad i zakasnimo, tako da nije nam zbog toga drago, ali ovaj, se u principu ta situacija popravlja i drago mi je što su ljudi isto dali podršku naši radnici u smislu da ovaj, su ostali u firmi, da odrade te poslove koje su započeti, odradili su ih. Sad smo, to nam je da hvala Bogu omogućilo da uzmemo nove poslove, tako da perspektiva je jako dobra, bolje nego što je, da kažem, bilo u jednom periodu kada je tamo, recimo, maja, juna bila, onako da kažem, prilično nezgodna situacija, ali evo, da kažem, indikacije su pozitivne. Ja sam zadovoljen što je u načelu to tako. Nisam zadovoljen što prolazimo kroz to što smo prolazili kroz neke teže periode. Još uvijek, da kažem, osjećamo posljedice toga. Ali vidim da ide u nekom dobrom smeru i, ajde da kažem, u načelu sam zadovoljen i pozitivno razmišljam. To je upravo jako važno da se zadrži poverenje vaših partnera i vi ste u tome, dakle, kako kažete, uspjeli, je li tako? Jesmo, uspeli smo, partneri su ovaj, zadovoljni jer smo sve odradili i što je najvažnije, ukazali su nam poverenje time što su nam ponudili dalje ugovore, nove ugovore, dobre ugovore, tako da u tom smislu smo stvarno mirni, posla ima, bit će ga, kao što sam malo pre rekao, stabilizujemo se i, ovaj, i u perspektivi vidim da možemo da napredujemo i da radimo dobro i da radimo dalje da budemo mirni. Da li su zadržani stari proizvodni program i sako i onaj klasičan sako i pantalone? Da, upravo tako. To su naše i dalje glavne atribute proizvodnje. Koliko jedinica se proizvode dnevno? Proizvodi se 100 odela, znači 100 klasičnih sakoa i 100 pantalona i 200, plus 200 casual sakoa, znači oko 300 jedinica dnevno. Da li ste zadovoljni kvalitetom izrade, zapravo o tome najbolje govore vaši partneri? Pa da, najbolje, da. Mislim, činjenica da imamo poslije da smo govorili, ja mislim, najviše o tome govori, tako da, ovaj, naravno, problema ima, mislim, uvek ima neki primjedbi, sitnih reklamacija, ali u načelu, ovaj, kupci su zadovoljni, naravno, ja sam zadovoljan. Ovde ste prostorom ograničeni, da li je to ograničeno na neki način i vaše investicije? Pa, ne ograničavaju investicije. Investicije ograničavaju sredstva ovaj, koje su raspoloživa za to, ali je činjenica da bi nam bilo veliki koristi da imamo više prostora.